Dobroveče. Dobroveče, prvo, prelepo izgledate večeras. Hvala. Je li crveno na radosti ili koja je bila poruka ove haljine? Pa nekako, kraj godine. Šta da vam kažem, nije, samo mi se svidjela boja. Nema nikakvu posebnu motivu. Da li vam je Paris nešto rekao sada u ovoj garderobi? O čemu ste razgovarali ovako pred koncert? Kako to izgleda? Sa garderoba nam je puna naših gostiju, tako da smo većinom razgovarali s njima. Nemam potrebe, ovaj koncert se već odavno spremio, tako da niti ima treme, niti ima nekog posebnog današnjeg uzbuđenja, sve je okej. Okay. Vam udelio neki kompliment? Kao i uvijek. Šta kaže? Ja od svog muža svaki dan dobijem komplimente, bilo to pijama, trenerka ili haljina. Nije. Od njega to nije upitno. Da li ćete... Sve smo očekivali da ćemo vidjeti u realitiju, ali vas baš nekako iskustvo nosite. Pošto pa smo to nije reality, mi kad kažemo reality to je MTV show, tako da je to jedna scenaristička emisija koja nema veze sa realitijem kako ga mi poimamo i na kraju krajeva nema realitija koji se cijelu emisiju bavi modom, ali ovo je bilo je super iskustvo. Da imate priliku, biste pokrenuli neki reality koji se bavi samo modom? Ne bi, ja sam upravo nakon dva dana snimanja sad u Americi rekla da to nikada u životu ne bi radila, koliko je god bilo super, ali samo za dva dana. Nije to za mene. Koja je poslednja rečenica koju ste sad uputili Harrisu pred koncert? Vidimo se unutra. Je li rekao koju će vam pesmu pevati posebno, posvetiti? Ja, ta pitanja već 17 godina. Pa dobro, moje. Možda je svaki sve put... Sve su moje, nemamo taj običaj, niti ja to tražim, niti sam uopšte nekako ranjiva ili emotivna da mi se posvećuju pjesme, zaista nemam potrebu. Uh-huh. I toliko zvezde već nosilo vaše haljine, da li postoji neka koju biste voleli da je to takođe, evo, ja odene nešto? Ja mislim da je stigao.